Male stvari. Sreću čine male stvari i baš zbog toga smo odlučili da se ova emisija tako i zove. Međutim, šta nam vrede male stvari ukoliko imamo loše odnose? Ukoliko stalno imamo neku napetost ili sa roditeljima, ili sa partnerima, ili sa drugaricama i drugarima, ili sa svojom decom. I zbog toga bih ja volela da u ovoj emisiji zajedno sa mojim gostima pokušamo da popravimo tu našu komunikaciju kako bi nam bio život mnogo srećniji. Jer kroz ove edukacije koje sam prošla, naročito kroz taj NLP practitioner i NLP master, zapravo sam shvatila da zaista kvalitet našeg života zavisi od kvaliteta naše komunikacije. I uspeh u poslu zavisi od toga da li uspevamo dobro da se sporazumemo. I zbog toga mi je veliko zadovoljstvo što su danas sa nama u studiju Goca Tržan. Dobrodošla. Hvala, bolje te našla. I Biljana Ćulafić. Hvala. Goca, svi znamo čime se bavi. Ja sam joj rekla, Goco, ti si multimedijalna umetnica. Ne samo što si muzičar, nego radiš i TV emisije i bavi se produkcijom i tako dalje. A Biljana Ćulafić je pedagog i porodični psihoterapeut. Tako da je ona u stvari jedan od mojih omiljenih sagovornika na sve ove teme u svim nekim emisijama koje sam proteklih 5 godina radila. Hvala, pa dobro. Hajde ovako, devojke, ja bih prvo da vas pitam, odnosno tebe, Gocu, da pitam, sa kim se najbolje slažeš, a sa kim se najčešće svađaš? Sa kim se najbolje slažem? Misliš uopšteno ili svog okruženja? Pa s kim često komuniciraš? Znaš šta, ja sam naučila u poslednjih, recimo, 10 godina da iz svog okruženja apsolutno izmestim i uklonim ljude koji mi crpe energiju na bilo koji način. Bravo. Hoću da se družim sa ljudima koji su bolji od mene. Meni je to mnogo važno zato što mislim da kada se družiš sa ljudima koji su u bilo čemu bolji od tebe, imaš i ti šansu da napreduješ i da ideš nekako na neku bolju, više vibrirajuću frekvenciju. A kada se družiš sa ljudima koji su nekako loši od tebe, da, ti se osjećaš superiorno, zato što ova je manja, ova je manje uspešna, ova ima manje para, ova je manje pametna, onda se ja kao osjećam super, ali stagniram, ne možeš da ideš napred. Tako da najbolje funkcionišem sa svojim suprugom, sa svojim detetom, sa svojim roditeljima, bratom. Ja sam naučila kroz sve ove godine, u stvari mislim da je ključ dobre komunikacije i odnosa sa ljudima zapravo da ih dobro upoznaš i da ih voliš i prihvatiš onakve kakvi jesu. Da ne pokušavaš da od svojih sagovornika, svojih prijatelja, svega onoga što te okružuje, da stvaraš nešto drugo što oni nisu. Ili ih voli onako kakvi jesu, ili nemoj sa njima uopšte da komuniciraš. I ja sam prihvatila taj način funkcionisanja i on mi je puno pomogao da se okružim ljudima koji mi stvarno samo prijaju. Jeste, velika je stvar kada zaista možeš da prihvatiš ljude takve kakvi jesu. A Biljana, kažu mnogi stručnjaci da zapravo glavni problem u partnerskim, muško-ženskim odnosima, žensko-ženski, muško-muški mi je u tome što ovaj jedan u stvari zamisli jedan projekat kakav bi ovaj neko mogao da bude i onda se ubije u pokušaju da ga promeni. A zapravo mudrost je u tome da ne možete nikoga da promenite. Možete da zahtevate da on neko ponašanje promeni, ali, znaš, uzmi ili ostavi. Pa da, to je da li se mi postavljamo da smo iznad nekoga ili ispod nekoga. Ako mislimo da smo iznad nekoga, onda ćemo mi postaviti pravila, komandovati i u principu pokušati da tog nekog drugog promenimo. Ono što je teška istina za svakog čoveka, to je da se mi teško menjamo, mi sami se teško menjamo, a pokušaj da promenimo drugoga, to je nemoguće. Nemoguća misija. Definitivno vodi u razlaz, jel? Tako je. A i rad na sebi je dosta dubok i težak i taj put o kome Goca priča prihvatanja drugih i prihvatanja sebe, on je jako dugačak. Da. Ja sam dotle došla, ali tek sa 50 godina. Ali ja vidim da danas mladi ljudi, što je veoma pohvalno, vrlo rano ulaze u teme ličnog razvoja. Znači, u neke razne, prate svašta nešto, čitaju.
Da, pa drugačiji je i trend u neko, da kažem, naše vreme. Mi smo učeni da budemo pristojni, da izlazimo u susret potrebama drugih, da se zalažemo... Da ne govorimo ne, nikako. Nikako, da, da poštujemo starije i da ne koristimo toliko svoju glavu. Mm-hmm. I smatralo se da je mudar čovjek i dobar čovjek, onaj koji je pristojan čovjek. I čuti. I tih i ćuti i ne priča mnogo. I ne iskazuje da, svoje mišljenje, a sad je, meni se to sviđa, taj trend danas mi se sviđa u smislu treba da se međusobno poštujemo, treba da poštujemo čovjeka bez obzira na njegove godine, treba zaista da čujemo šta taj neko misli i ima da kaže, jer možda mi možemo i od mlađih nešto da naučimo. Da. E pa dobro, a sada hoću da pitam, zapravo Goco, kako si ti postala takva kakva si. Nije to bilo tako lako. Sigurno si imala neke razne, da kažem, blokade, strahove, padove. Mislim da je ego najveći naš neprijatelj. Zato što ja se nisam plašila padova, nisam se plašila ranjavanja, nisam od ljudi koji će propustiti šansu zato što su imale loše iskustva u prošlosti. Mm-hmm. Znaš, da sam tako razmišljala, ne bih bila sada u 11 godina u najsrećnijem braku na svetu, mislim, za mene mm-hmm. lično. Mm-hmm. Mislim da je strah izuzetno veliki neprijatelj svakog čoveka, da strah, kako kažu, u strahu su mm-hmm. velike oči, u strahu ljudi rade razne gluposti, tako da se nisam bojala. Ali ono što je zapravo važno jeste da sam naučila da sebe objektivno sagledam. Jedna od najtežih lekcija u životu, mislim, svakoga od nas je da iskreno kažeš izvini. Mm-hmm. Da prihvatiš svoju grešku, iako ti realno ne misliš da si pogrešio, ali da bi ja prihvatila svoju grešku, ja sam rekla Biljani nešto, dobro, tako Biljana, je. Da. I on nju je to povredilo. Sad, ja nisam imala nikakvu lošu nameru, ali nju je to povredilo. Da. Ja, moja dužnost kao jednog osvešćenog čoveka da pitam, ali šta te tačno tu povredilo? Evo, kaži mi. Ako mi ona objasni i kaže, vidi, taj tvoj stav, ton, ja uvijek mogu da kažem, čekaj, stani. Okej. Okay. Ako ja uđem u tvoju kožu i stanem i slušam te svoje reči, da, možda si ti u pravu, možda si to tako shvatila, ali evo da ti objasnim, nisam to mislila, molim te oprosti. Reći nekome oprosti je prvi korak ka tome da naučiš da budeš dobar sam sa sobom. Ja se nikad ne bih družila sa Gordonom od pre 30 godina. Da, ja kažem, ja se ne bih zabavljala možda sa Snežanom koja je imala 30 godina, ali sa ovom koja sada ima... Pa ja sam mislila da sve mora biti po mome. Znaš, to kad imaš dečka, on dok ne cvili i ne kleči i ne moli, to nije kao nisam uspela u svom životu. Ali si zapravo srećna tek sada kada to sve ne mora da radi, jel? To je najlepše kad ne mora. Niko da te ni za šta moli, niko ni za šta da plače, da cvili. To je fenomen, nego je prosto tu zato što sve ono šljaka kako treba. Da, zato što je to dobrovoljno. Da. Ja kažem, neki put mi svi zaboravimo na tu dobrovoljnost i onda krenu posesivnost i sumnječenja. Mm. A onda kažem, pa čekaj, ali ja sam sa tobom dobrovoljno. Ja želim da budem sa tobom. Mm. Ne moraš da me proveravaš, ne moraš da sumnjaš. Ali Biljana, zašto, zašto mi u stvari ne možemo prihvatimo jedni druge i zašto toliko imamo potrebu da proveravamo, da sumnjamo? Zato što nismo sigurni u sebe. Zato što negde dubinski, kad bi ti ljudi malo pogledali u sebe, oni generalno svoje mane projektuju na druge. Ko je najposesivniji i najljubomorniji? Pa onaj ko je sklon flertu i prevari. Mm-hmm. Tako je. Kako kažu, lopov uvijek prvi viče držite lopova. Da, a bilo mi interesantno, kod su sad u tvojoj priči, koliko ti lepo vrednuješ odnose međuljudske. Ti na prvo mesto stavljaš dobar odnos u odnosu na neku istinu, pravdu, zadrtost. Mi često gubimo... Ali nije bilo tako. Ranije sam bila... Dobro, moram ja kažem istinu. Ne moraš da kažem, sačekaj. To je ono, znaš ti ko sam ja? Ja sam Goca. Mm-hmm. Da. Ne, nisam to nikad izgovorila, ali sam mislila. Ali sam to ti kažem. Ima ona jedna knjiga koju mi je baš Biljana poklonila, a ja sam inače nameravala da je pročitam. Znaš ti ko sam ja, koja se bavi različitim oblicima narcisoidnog poremećaja. Mm-hmm. Ima jako mnogo narcisoidnosti i samo da vam javim, to nije ništa dobro. To ne znači da ste vi fenomenalna. Da. Naprotiv, to samo znači da vam stalno treba potvrda drugih i da ste u stanju da uništite onog drugog i da vam ni tada ta potvrda nije dovoljna. Ali to je tema možda za neku drugu emisiju. Biljana, prekinule smo te sve u svemu, ali znaš šta, te osobe koje te zasipaju ljubomorom, one često izgledaju vrlo samouvereno. One deluju kao primjer samopouzdanja. Pa to samo spolja tako deluju. Pa i narcistične osobe deluju jako samouvereno. I kod narcizma, pošto smo se dotakli toga, nije reč o tome da je čovjek zaljubljen u sebe.
zaljubljen, nego je zaljubljen u idealizovanu sliku o sebi. A u svoju sliku, pa tako onda je, u stvari i drugima pokazuje tu sliku i ne želi da se vidi nikakva pukotina, odnosno slabost na njemu. I baš zato nabeđuje stalno one druge da oni ne valjaju. Mm-hmm. To je važan deo da prepoznate kod narcisoidnih ljudi. Ako vas neko stalno nabeđuje da nešto sa vama nije u redu, molim vas, mislim, prvo vidite da li stvarno nije u redu. Možda zaista nešto nije okej u vašem ponašanju ili pristupu životu ili shvatanjima, ali nemojte da prihvatite da ste vi neadekvatni. Ali pametan i osvješćen čovjek uvijek polazi od sebe i uvijek se u svakom odnosu pita gdje sam ja pogrešio. Ne na način, dobro, ja sam stalno kriv. Ne. Daleko od toga da treba stalno da krivite. Tako je. Ali uvijek treba pitati, čekaj, gdje sam ja pogrešio u ovom odnosu? Mm-hmm. Možda sam pogrešio u izboru, mislim, ličnosti, u izboru osobe sa kojom sedim. Da. I to je greška moja. Da. Ja ne mogu da krivim bilo koga za svoje probleme, za to što nešto nisam videla, nisam prepoznala, nisam umela sa nečim da se nosim, nisam rekla na vreme da postoji problem. To je moj problem i sa tim moram ja da se suočim i ja moram da naučim sa tim da se nosim. Ali jesi u stanju da prepoznaš to kod Lene? Posle ćemo se vratimo na to da je ovo u stvari narcistička kultura i da su mladi u stvari jako usmereni na to kako su samo njihove potrebe najvažnije. Da, use nas i podose, što bi rekli. Da, jer uspevaš ti da prepoznaš da li tvoja ćerka koja ima 15 godina sada, da li ona ima te vrste dilema? Naravno da ima. Mislim, vidi, sada je ego faza u dečijem odrastanju najjača. Ona ima 15 godina i sada ta ego faza, naročito u odnosu na majku, izrazita. Mislim, ja moram da budem često submisivnija prema njoj nego što bi možda trebalo i što bih možda htela, ali to tako mora, jer ja moram dozvoliti mladoj lavici da pobedi staru lavicu. Mislim, to je prosto izuzetno važno kod vaspitanja sa devojčicama. Ali pokušavam da kod nje da joj objasnim, da reći izvini, da biti iskren, da je to ogroman kvalitet, da to nije, kako bih rekla, nisi na gubitku. Nisi gubitnik i nisi nisi luzer ako nekome kažeš izvini, molim te, pogrešio sam. Izvini, molim te, pogrešio sam je, kako bih rekla, pre svega za tebe dobro. Baš mene briga za ono preko puta. Mislim, briga me za ljude do kojih mi je stalo. Ali generalno i kad sam praštala, a oprostila sam sve u životu, praštam zbog sebe, a ne zbog onog. Toliko puta bi nam bilo mnogo lakše da neki odnos otpustimo kad bi samo taj neko rekao izvini. I to je toliko... Ma treba da mu oprostiš i kad ti ne kaže izvini. Ali je nekako lakše. I kad ti ne kaže, to je na njegovu, kako bih rekla, na njegovu štetu, na njegovu dušu. Oprosti i pusti zbog sebe, jer sve što nosiš kao teret ti savija kičmu do jednog trenutka dok se ne pretvoriš u bezobličnu masu. A to, mislim, tek nije zdravo. Tako je. Biljana, pošto ovaj program gleda i dosta mladih ljudi, hoću te pitam kako sa svim ovim što je Goca rekla i sa devojčicama i mladićima koji su sada u pubertetu ili su adolescenti, kako oni sa samim sobom da se nose? Jer ovo sve što mi mudre žene znamo, mi smo onako pojele puno soli puno smo prošle da bismo to zaključile. Pa za porodicu je to, da kažem, najteža faza. Prva faza je kada se rodi dete. I najviše brakova se i završi zapravo u prvoj godini života. A druga faza je faza porodice sa adolescentom. I sad ja poručila i roditeljima i deci da je to stalno neprestana igra. Mi odrasli postavljamo njima granice, ali ih polako i pomeramo. Moramo biti fleksibilni. A jako je, mislim, kako da dete baš bude otvoreno ako roditelj nije postavio tako da komunikacija bude otvorena? Da, to je najveći problem. Kako ti sada da budeš blizak sa svojim detetom, da dete ima slobodu da ti kaže sve i da ti budeš prvi kome će se obratiti, jer objektivno mu sigurno misliš najbolje od svih na svetu. A da ipak imaš granici da nisi drugar. Jer ja ne mislim da ja treba budem drugarica sa svojom ćerkom. Tako je. I ne treba, da. Tako je. Zato što ti mladi, oni nisu više ni deca, nisu ni odrasli. Nedostaje im iskustvo. Ako smo mnogo rigidni, ako smo striktni, ako smo moralisti inače u životu, onda će se deca povući.
Da. Moram... Evo, upravo to, kako ste fino naveli razgovor, ovaj, naš kolega i poznati influencer Milovan Stijović je za potrebe ove emisije uradio jednu malu anketu na svom profilu. On ima 22-23 godine, možda sam pogrešila, možda ima 24. I evo, pitali smo njegove pratioce, koji su takođe mladi ljudi, zašto najčešće lažu roditelje? I onda će nam to dati šlagvor da kažemo da li je prevelika strogost dobra ili loša. Mm. Evo da imamo šta su odgovorili, neki od odgovora. Znači, lažu ih zašto tačno traže pare. Mm-hmm. Onda... ocenama u školi. Dobro. Dobro, to su neke standardne stvari. A, gde su trenutno? Okej. Okay. Da ide kod drugarica, viđa se sa dečkom. Evo, dobro, videli smo dovoljno odgovora. Ovaj, pa ćemo posle preći i na ostale. Biljana, je li ovo uobičajeno nešto? Jeste, posebno onaj deo sa ocenama, pošto ja radim i sa odraslim ljudima koji imaju određene šeme, odnosno traume, da kažem, iz detinjstva. Ja moram da kažem da se nekako ispostavilo da je preokupacije roditelja, barem u našoj generaciji, su bile te ocene. I preokupacija roditelja je bila da pohvale dete za tu ocenu. A mi treba da izađemo u susret mnogim drugim potrebama, za slušanjem, za prihvatanjem dece tako kako su. Pa nije sve u ocenama. Ako smo mnogo strogi za ocenu, onda nas ne treba iznenaditi što nas dete laže za ocenu. Tako on u stvari je. Želi da izbjegne svađu, da izbjegne bes. I da bude prihvaćeno. Tako, i da bude prihvaćeno. Osudu, i ne možemo da merimo decu i nas u smislu laganja. Druga je stvar kada odrasla osoba slaže, druga je stvar kada dete slaže. Da, dete uvek laže da se spasi. Mi lažemo nekad što yes. smo nenormalni. Ili zato što nekad da ne uvredimo. Nekad smo sebični pa bi to da sakrijemo. E, ali Biljana, ima jedna stvar koja je meni stvarno interesantna kod dece danas. Ovaj, da. Moji roditelji, recimo, konkretno govorim o svom slučaju, nisu bili preopterećeni mojim ocenama. Ja sam bila Vukovac, bila sam đak generacije u školi. Bravo. I, ali nisam, moj tata je jedno bio ovaj, u školi na roditeljskom sastanku i to je bilo to. Nikada nisam dobila biciklu, jaknu, patike za odličan uspeh u školi. Moji roditelji su imali pristup, to je tvoja obaveza jedina u životu, nemam ja nameru, te nagrađujem za peticu iz hemije. To je tvoja obaveza. Znači, tebi se podrazumevalo da budeš najbolja? Ne. Podrazumevalo se da budem u skladu sa svojim mogućnostima. Da. Ako sam ja dovoljno inteligentna da muntam mamu i tatu gde idem, gde su mi pare i tako dalje, pa dovoljno sam inteligentna i da sednem i da naučim biologiju, tako. Makar za četvorku. Ne moram budem Vukovac. Da. Ja i danas, evo, mislim, moja čerka često ima te fore. Ti očekuješ da ja budem kao ti. Naravno da ne. Ne možeš da budeš kao ja. Zato što sam ja najbolja. Ne, bolja si od mene. Pametnija si od mene. Ne trošiš se na gluposti. Mi smo se u naše vreme, doduše nismo ni imali socijalne mreže, pa nismo imali ništa pametnije da radiš nego da učiš. Ali daj svoj maksimum, daj ono što je makar u skladu sa tvojom objektivnom inteligencijom. Da. Daleko od toga da si ti najpametnija, najbolja, najlepša. Ja svom detetu govorim da je meni najlepša i da je najbolja, ali da je u kontaktu sa svojom okolinom mora bude vrlo realna. I to je suština, da ocena nije merilo vrednosti, ali je ipak merilo truda. Da. Znači, ne mislim da je moje dete sad pametno ako ima sve petice. Nije, Lena je odličan đak, ima po neku četvorku, ima trojku iz matematike, matematike ne zanima. Da. Ja sam imala 10 na fakultetu iz matematike, razumeš? Mislim, šta si studirala za godinu? Studirala sam prvu godinu poljoprivrede. Mm-hmm. Ovaj, i drugu upisala i onda me uvatilo ovo kolo, više se nisam ispustila. Ovaj. Ali dan danas, kad, veruj mi, evo sad smo radile nas dve zajedno, barabar, one prijemne zadatke i onda ja sedim pa pišem ovaj zajedno s njom, pa se takmičimo koja će da reši zadatak. Znači, ipak se takmičiš još uvek. Takmičim se zbog nje, ne zbog sebe, a i zbog sebe, da mi mozak malo radi. Da. Biljana, ovaj, kako da izbjegnemo, možemo li da izbjegnemo da nas deca lažu, odnosno u nekom uzrastu, evo, koji je možda neki, kad najviše lažu? Pa oni će nas da lažu tamo gde postoje zabrane. Ako je mama ili tata koji je rekao ne možeš kod tog dečka ili šta već, ne može da se duže ostaje, oni će nas lagati za ono gde postoje zabrane. A što mi više hoćemo njih da saslušamo i razumemo i što je Goca rekla da stanemo u njihove cipele i da vidimo svet iz njihovog ugla, jer je potpuno drugačiji, oni imaju
po meni više izazova nego što smo mi imali. Bez obzira što imaju našu veću podršku, mi smo osvestili da decu treba podržati, pohvaliti, biti tu za njih, ali oni imaju mnogo više izazova. Mi smo imali mnogo neposredniju komunikaciju, oni sada imaju mnogo posredniju, na primjer, jedna od njih su te društvene mreže i vreme koje se provodi na njima. I to ono što dokazivanje, neka vrsta besmislenog dokazivanja društvu kroz te društvene mreže. A zapravo samo gubiš vreme i gubiš identitet. Ja to pokušavam svom detetu da objasnim da socijalne mreže nisu realne. Ona je nekoliko navrata se u to uverila zato što ja radim posao kao radim, pa imala prilike da vidi neke influencere, neke zvezde, da vidi kako one zapravo izgledaju, da krenemo od toga, da krenemo od fizičkog izgleda, da ne pričamo dalje. Jer kad foliraš svoj fizički izgled, ti foliraš sve. To je samo, što kažu, grudva na vrhu planine i kad se ona spusti dole. A Biljana, kako se to psihološki, molim te, tumači ovaj... ta potreba da se lažno, da se mi toliko ulepšamo. Pa mi ipak danas, sutra izađemo na ulicu. Da, ali deca nas kopiraju, oni nas posmatraju kao modele. Kad smo mi najviše, da kažem, obožavali neke zvezde i to? Pa u tineđerskom periodu. I onda oni to gledaju i uzimaju zdravo za gotovo. Oni nemaju tu svest koju mi imamo da je to sve u velikoj meri isfotošopirano, namešteno, to nije tako kako jeste. Ali ovdje je jako važna tema, je da mi umemo njima da postavimo granice. Jedna od potreba dece da se postavi rutina i da se postave granice. Da. I da naprave ravnotežu između principa zadovoljstva, jer to scrollovanje nama predstavlja zadovoljstvo. Mi gledamo nešto lepo, zabavljamo se. Ali ako smo samo u tome... Ali imamo i nešto što nas uznemirava, da ti ja kažem. Imamo i to. Mnogi se jako frustriraju gledajući nerealne slike ili možda za neke ljude realne, ali za nas nerealne slike nečijih života. Ali hoću da te pitam, kako da se postavi roditelj da ga dete ne bi lagalo? Mislim, definitivno, evo sad ćemo vidjeti neko od pitanja je da su roditelji jako strogi i da nikako... A da ne pijem? Dobro. Zašto tačno tražim? Dobro, klinci već počinju da piju. Kako da se uopšte roditelj postavi, ovo smo već vidjeli, dobro, kako da se roditelj uopšte postavi da ga dete ne bi lagalo? Šta je to neka mera, mislim... Pa, prvo i osnovno po meni je da svakodnevno pričamo sa detetom, ali je opušteno, ne ono strogo kako ti je bilo u školi, šta je bilo, nego prosto da pričamo i mi kako je nama bilo na našem poslu, da mi delimo kako se mi osjećamo, onda će i dete da podeli. Ono što nije navedeno ovdje, što je jako važno... Šta ćemo ko kaže, ja ovdje nemoj da me smaraš, moram da odgledam nešto na YouTube-u. Kako onda? Pošto deca, naročito u ovom uzrastu, na primjer, u kome su sad... A odbijaju komunikaciju sa odraslima, da. Ako ja u nemoj sad moram da odgledam neki film. Kažem, ja te molim sad, zaista, kada budeš odgledala film, odloži telefon da porazgovaramo, jer je to meni važno. Ali ti si lepo postavila granicu i ona je sigurno nakon toga tebe poslušala. Da, ja sad toliko i ne moraš sad da prekineš. Znam ja šta je kad neko gleda seriju. Nemoj sad... Kao i kad moja mama gleda seriju, pa ja ispoštujem, kaže, mama, pozvaću te kasnije. Znam koliko je važno da sad ovo odgledaš do kraja. Da, ali ti si to na lep način, znači ti si asertivna. Znam da voliš da to gledaš, ali meni je sad važno da ovo saslušaš. A mnogi ljudi to ne umeju, nego samo komanduju i naređuju. Hoćeš da ostaviš da ugasiš to? Da, hoćeš da ostaviš da... I onda ću ja sa tebi da... I onda da si seo i da ti ja sad pola sata pričam o nečemu, oni su ovako... Taj stav, imam nešto da pričam s tobom kod dece, je tri puta gori nego kad mi im kažemo muškarcima, danas moramo da razgovaramo. Mislim da se muškarci parališu od toga, moramo da pričamo, on vrti film, ko zna čemu. A kod dece to je još 100 puta gore. Meni je rekla jedna prijateljica koja je sad već odrasla žena, ima 2 dece, rekla mi je, znaš... Kad imaš mnogo strogog roditelja, onda postaneš jako dobar lažov. Pronađeš strašno mnogo načina da fantastično lažeš. I postaneš lažov zato što stalno se bojiš svog roditelja. Ja sam to, kad sam to shvatila, rešila sam da budem u fazonu, okej, znači, ako sam ja stroga i stalno sam rigidna i stalno postoje neka, mislim, pravila postoje, ali postoje i kako bi sve fluidno, jel? Moramo malo da budemo, na kraju krajeva, svi smo bili mladi. Da. Svi smo imali iste nedoumice, iste probleme. Ono zbog čega deca još lažu je vršnjačko nasilje. Znači, meni se vrlo često desi na psihoterapiji, da dete tek na psihoterapiji počne da priča o svojim drugovima u odeljenju, ja onda pitam, a zašto to nisi rekao mami ili tati za to vređanje? Pa...
nisu me pitali. Obično je, obično je takav odgovor. Da. Ili mi ne pričamo puno, ne razgovaramo puno. A to vršnjačko nasilje, tipa, jao kako si debela, nosiš te naočare, grozna si i sve ostalo, to daleko sežne posledice ostavlja na decu. Da. Dakle, mi moramo biti otvoreni i onda možemo da pričamo ne samo kako je bilo u školi u smislu koju si ocenu dobio, tako nego je. Ko ti je najbolji drug? Da. A zašto ti je dobar drug? Da li te neko vređao? Ja vrlo često pitam se da li te neko vređao? Da li, znači, ne možemo mi ni peši oko deca. Da li je vređanje možda? No, znaju oni da, vrlo da li ti je rekao ružnu reč? Da li ti je, na primjer, moj sin je takav da voli da se druži mnogo sa decom i kada ja pitam ko ti je najbolji drug, on kaže, ali svi, imam ih stotinu, i devojčice i dečaci. Ali je li to krenem bolje kada se ne vezuju za jednu? Jer kad se neko vezuje samo za jednu osobu, ta osoba je sklona da ga manipuliše, da ga ostavi. To da je ga tačno, ali to su neke tendencije. Mi, neko je po prirodi, evo nas tri smo ekstroverti. I nama nije problem sada da pričamo i da govorimo, a neko je više introvertan i ne može li da podnese da ima puno drugara i drugarice. Prosto, i to je okej. Okay. I to je okej. Okay. Sve je okej. Okay. Drugim rečima, treba razumeti svoje dete kakav je ono tako tip. Tako je. I to je isto nezgodno što mnogi ne prihvataju svoje. Ne može naše dete biti kao što smo mi. Ako smo mi introvertni, a to dete hoće više da se druži, mi nećemo onda reći da to dete, ne znam, nema meru i previše se druži, jer to nama negdje ne odgovara. Znači, da ti imaš samo čerku, je li tako? Čerku, tako da. Je li ona ista kao ti ili potpuno različita od tebe? Pa, znaš šta, ona jeste različita, ali je ona kao vrlo mala, kad ja njoj kažem moraš još i to da obučeš, ona je vrlo jasno umela, znači nije još ni u školi, što ona reka, mama, ali ja nisam, ja kažem, viš kako je hladno, ja sam se smrzla, ona kaže, ali mama, ja nisam ti. Znači, to i meni moja mama, što je čerka, jasno, da, isto. Vrlo kao mala, i još je možda imala 5-6 godina kad ona meni nešto priča, a ja ono klasično, ono roditeljsko. Ona priča, ja, ali znam ja šta je bilo, nije bilo, i drugi put, nemoj da si to ra... Ona kaže, mama, ali vi mene ne poštujete. Ne slušate, meni je to Lena rekla. I ne poštujete. Ja sam rekla, u pravu si. Ljubavi, u pravu si, reci do kraja. Ono što je važno, recimo, meni je to ćerka otvoreno rekla, mogla bi da počneš da me slušaš. Kad ja pričam, jer mi kada uđemo, mislim, odmah da se mi razumemo, mi smo sve to prošli i zapravo to što će ona da ti ispriča, ti zbilja znaš unapred šta je. Ali pusti da kaže. Gordana, ućuti, zaveži. Pusti je da izgovori, jer je njoj važno da izgovori. Ono što ja zaista mislim da ako imamo jedno ili više dece, da ti Bog pošalje makar jedno dete u životu tvoje rođeno koje si rodila, da je potpuno različito temperamentom i karakterom od tebe. Da te Bog nauči, prvo da nisi savršen, i drugo, da voliš nekoga bez ikakvih očekivanja i bez želje da ga promeniš, da ga prihvatiš tačno. To je lekcija koju sam ja naučila kada sam postala majka. Da moram, zapravo mene moja ćerka naučila inicijalno, da naučim da prihvatam ljude onakvi kakvi su. Da, ja sam jako srećna što je moja ćerka jača od mene. Ona je jača ličnost nego što sam ja. I moja ćerka je izuzetno jaka ličnost. Nije tako preosetljiva i emotivna. Naprimjer, ona, na ono na što bih ja kao ranije, kao mlađa odreagovala emocijama, tugom, povlačenjem, ona bi ljutnjom odreagovala, besom. Znaš, potpuno je drugačiji. Ali to je isto. Ja sam samo da ti kažem, isto, grešiš. Bes je samo odraz duboke tuge i drugi kraj štapa. Bes i strah su ista stvar. Samo jedno kompenzuje drugo. Da, ako pa da, u stvari neka frustracija nama izaziva tugu, ako smo tome skloni, onda smo Snežana i ja tome više skloni. Da. Ili bes. E sad, vrlo često ljudi reaguju besom, zato što bes pokreće. Desila se neka nepravda, nešto nije. Vibracija je viša. Vibracija besa je mnogo viša od vibracije tuge i žrtve. Ali jako je važno da mi od dece, da prihvatamo sva osjećanja dece. Ne bude ono manje ćeš, samo ako plačeš, samo ti plači, manje ćeš da piškiš. Ili ti samo znaš da plačeš. Ili šta se tu besniš? Znači, jako je važno da mi njima dozvolimo da pokažu ta svoje osjećanje. Jer su sva osjećanja dobra. Posebno je ljutnja važna, što kaže Goca, zato što nas pokreće. Svaka emocija je važna informacija. Ako smo radosni, ako nam je lepo, kao što je sad meni lepo, ja bi se 3 sata s vama ovdje pričala, a onda je to znak nama da nastavimo da radimo to što je prijatno. Ako smo tužni, onda je to vreme da se posvetimo toj emociji, ne da bežimo, ne znam, odmah, da bežimo u knjigu, da bežimo na TV, da bežimo na društvene mreže, nego da se suočimo i budemo sa tom tugom. I mislim da ono što je takođe za decu možda i najbitnije je neverbalna komunikacija.
način na koji se mi ponašamo u svojoj kući, u saobraćaju, u prodavnici, na ulici, sve ono što oni vide kao neverbalno ponašanje, znači naša energija, naši stavovi, ako ste stalno ljuti, stalno besni, stalno nezadovoljni, stalno ogovarate ili tako se žalite. Tako je, tako je. Ako ste stalno pasivno agresivni, stalno imate taj neki... To je neverbalna komunikacija koja deci šalje mnogo jasniju poruku. Ne samo deci, tako, nego i nama. Ništa to nije novo. Da. Nije to priča samo vezana za decu. Da. I ti lakše i bolje usvojiš kada osmotriš prostoriju, onaj koji je potpuno, kako bih rekla, povučen u sebe i nešto je mračan, ti to vidiš u gomili ljudi, ti to vidiš odmah. Ja, na primjer, kad god bih nešto izgubila kontrolu sa njom, na primjer, da bi se nešto izdrala, svakom dođe da je ljut. Naravno. Jer čim si ti ljut i besan, to znači si ti izgubio kontrolu, jer niko ne voli svojevoljno da se stalno ljuti ili da se svađa. Ali to je samo znak tvoje sobstvene slabosti i mi to treba da znamo. Ja se obavezno joj se izvinim i objasnim. Ja kažem, molim te, Laura, izvini, ovo nema veze sa tobom, ja sam došla iznervirana zbog, ili možda ima veze, kaži me, iznerviralo me jer je to što si radila opasno za tebe, opasno za tvoje zdravlje ili opasno za tvoj život. Uplašila sam se da će nešto se desiti. Ili jednostavno, znaš, ono si me istirala iz takta jer sam ti 100 puta to ponovila i ti nikad nisi usvojila, ali te, molim te, izvini, nije lepo što sam se ovako ponela, nije lepo što sam ovako govorila i stvarno mi je žao što... Znači, ja njoj objasnim da to nije način, prvo ne želim nekog koga najviše volim na svetu, da tretiram na taj način i ne želim da se ona osjeća nevoljeno zato što sam ja izgubila kontrolu. I ja mislim da je najvažnija stvar da decu volimo i da im to pokažemo. Da, ali ima jedna ozbiljna stvar o kojoj također moramo da apostrofiramo. Toliko smo ušli u dubinu objašnjavanja deci svojih postupaka. Znaš? Jeste. Ljudi, to nije bre normalno. Ne mogu ja, deteto od 7 godina, da u sitna creca, znaš sine, da ti mama objasni zašto ne sme da pali šibicu u kući. Ne smeš, tačka. Zašto? Zato što ja tako kažem. Kad budeš bila starija, moći ću da ti objasnim. Ćao! Nema kako, zašto nas uče sada te nove trendovi, ti psihoterapija, dečjih psihologa. Znate, morate da mu priđete, pa dakle, čekaj bre, druže bre, stani. Pa i nas su roditelji neki vaspitavali bez psihoterapeuta. Se slažeš sa mnom? Pa, naravno. I nismo loše ispali. Odmah da se razumemo. Za razliku od generacija milenijuma, Maša, kojima su roditelji, i mi danas, ja gledam, ti danas nemaš moć. Kad je tebe roditelj pitao gde ćeš da ideš, gde ćemo sine na ručak i gde ćemo na more? Da. Bre, ručak je tad, kuva se to, ako hoćeš jedi, ako nećeš, čao. Da, ali mi smo stavili deci, mi smo decu stavili u poziciju da su glavna u kući. Deca ne mogu biti glavna u kući. Zato je došlo do ovog narcizma, je li tako? Do te narcističke kulture. Tako je, zato što, u stvari, iz medija stvarno je to neki trend da se stalno postavljaju potrebe dece na prvo mesto. Čekaj, bre, to nije normalno. U stvari su potrebe svih u porodici važne. Šta mi decu učimo ako mi govorimo samo da su ona važna, a mi smo tu zarozani, nismo odmorni, frustrirani smo. I mi kao i deci imamo potrebe za pohvalom i za podrškom. I za vođenjem i za usmeravanjem i za empatijom i za iskazivanjem našeg mišljenja i osjećanja. Tako je. Naravno, ne možemo uvek sve objasniti, ali je jako važno da ne posramljujemo decu. Naravno ne pred drugarima, pred ljudima pred kojima je... Ali imaju deca jednu drugu tendenciju. Ne znam da li si ti primetila kod odrastanja tvog deteta. Ja to vidim i kod druge dece, a vidim to i kod svoje ćerke. Kada nam je neko u gostima ili kada smo negde... Ona ima tu potrebu da dominira, da bude dobro, šta je, mnogo više nego kada smo nasamo. Tako je, par puta i ona to rekla, ja sam joj onda rekla... Pa to je ta lavica koja pokušava da tutoriju. Tako je, to je ta dominatoriju. Čovječe, te stavim ja na mesto, bre, ne možeš tako da se ponašaš. Ja sam joj rekla, nećeš biti odraslija ako pokušavaš mene da poniziš pred nekim tvojih godina. To ne znači da si odrasla, to znači da baš da si... mlađa nego što jesi. Evo kako sam ja rekla. Ja sam rekla da bilo je par pokušaja. Ja sam rekla, slušaj, znači ti se sada ponašaš kao da nisi lepo vaspitano dete. Ti nisi takva. To ponašanje koje sada pokazuješ, ti takva inače nisi. I zašto bi drugi pomislili da si ti jedna nevaspitana i drska devojčica kad nisi? Nemoj tako više da se ponašaš, drugo vređaš me. Vređaš me i ponižavaš me svojim ponašanjem. I to nije okej. Loše se osjećam zbog toga.
Tako da li vas dve jako lepo komunicirate sa vašim detetom? Pa znaš šta, ma i ne samo to, nego slušam svoje dete. Tako je. Moram da je čujem, stvarno da je čujem, da učutim i da je pustim, jer ja joj kažem, ona kaže, znam ti šta mi kažeš, ajde bre, nije to ništa. Ja kažem, ne, ja mislim da je tvoj problem za tebe sada najstrašniji na svetu. Ja razumem da je to tebi tako. Da razumeš i ti sad jednu stvar, u mojim godinama ja mislim da je tvoj problem besmislen. Da. I to je normalno, ali neću ti reći da je besmislen, jer shvatam da u tvojim godinama to da li te drugarica poslala ovakvu poruku ili nije, je za tebe katastrofa. A shvatit ćeš kad ti budeš bila u mojim godinama da je to jedna banalnost, budalaština, da je mnogo veći problem da li si skupio pare za kredit. Ja ponekad napravim i poređenje, kažem, evo ovako, ti si sad to uradila i okej, dogovorit ćemo se, objasnit ćemo i nećeš biti kažen. Ali samo ti kažem kako bi moja majka reagovala prema meni i kako bih ja prošla u ovakvoj situaciji. Tako da je to za nju ponekad dovoljno poređenje. Biljana, ti si imala nešto da nam kažeš malo pre ovom našem pristupu deci? Pa, htjela bi da kažem samo da to popustljivo vaspitanje stvarno nije dobro, jer onda mi njih ne učimo nekim granicama. Ako sve popuštamo, ako sve može, u stvarnom svetu ne može sve da prođe. Kad odrastu, neće se šef na poslu ponašati isto kako popustljivo kao što smo se mi ponašali. Znači, mi... Ali je dobro da deca neki put pobede, jer ako dete nikad ne pobedi, ona se životu neće boriti. Ali zasluženo, naravno. Neću ja da ga pustim, ili igramo na ljuti se čoveče. Kad pobedim, ja neću da te puštam, neću da te učim da te puštam. Ali neću ni da budem, ako sam ja fizički jača od tebe, naravno da te neću fizički ugrožavati. Mislim da ta psihologija afirmativna po svaku cenu, mamino dušo, ti si najlepša, ona nasrtala za dve godine neku budalaštinu, vidi pa ti si bre Picasso budući, ma ne bre nisi, svaka čast potrudila se, baš je slatko. Ali deca negde i osjećaju da li je to prava pohvala, jer je to bravo, jupi, a ništa nije urađeno. Ali onda očekuju do kraja života da ih neko... I mi sada imamo čitave generacije mladih ljudi kojima ni jedna plata nije dovoljno velika, zato što su oni takvi genijalci da treba kad ustanu na levo nogu... Imaju nerealno očekivanje. Upravo to. A nisu oni krivi za to. Mi smo krivi, naše vaspitanje je loše krivo za to. Zavisi, ima i toga, ali ja kad sam ovo rekla, mislim pre svega zato što ima jako veliki broj roditelja koji stalno poriče sve svoje deci, jer misle da ako mu stalno zapušavaš usta, da će tako da ga podstakne da bude bolje. Ali nije tako, jer ako vi pokazujete detetu da vam nikad nije dovoljno dobro i da ništa što uradi nije dovoljno dobro, to dete neće izraziti borbeni duh da se izbori za sebe. Tako je, nego će izraziti strategiju podređivanja. I ta strategija možda nije loša u porodici, ali onda će izabrati nekog supruga, ženu, kome će se takođe podređivati, jer je naučeno da treba da se podredi, da je ta mama ili tata su bili toliko dominantni da treba nekome da ćute. Meni je fascinantno, recimo, i frustrirat će ih, a onda dolaze ljudi na psiho... Znate kako, vrlo retko je to podređivanje i samožrtvovanje za drugog poteklo, kako da kažem, u sadašnje vreme. Ja kad zagrebem, to je bilo u detinjstvu. I to je stvarno bilo logično tada u detinjstvu. Ali moramo jednu stvar sad i ovde da kažemo. Kada već uđeš u neke godine naše, ili već i preko 30. Kako bih ti rekla, izađi iz moda, svi su drugi krivi za to što sam ja ovakav. Da, meni se sviđa, Goca, kod tebe ti mnogo u stvari ističeš odgovornost za svoj život. Ističeš taj odrasli deo. Apsolutno, i ne samo to, ne možeš celog života da tražiš krivca za svoje uspehe ili neuspehe u drugima. Ja sam sa svojim detetom imala razgovor tipa ovakvog. Sine, ja te volim, ti si moja šta god da budeš u životu. Da li ćeš da budeš advokatica, da li ćeš da budeš prodavačica, da li ćeš da budeš babasera, od tebe zavisi. Ako budeš advokatica, ti ćeš to postići, neću ja. I ja ću te voleti kao što bih te volela i da budeš babasera, zato što je to tvoja zasluga, ali nemoj mene da kriviš sutra zato što si bila babasera. Jer ja ti nisi više potrudila u svom životu. U životu daj samo svoj maksimum kada je to potrebno i štedi se kada je to potrebno. To je takođe važna lekcija. To je jako važna. Znači, ne treba se trošiti na nebitne ljude, nebitne situacije, nebitne loše emocije. To je gubljenje vremena i energije. Ali se potrudi onda kada je važno. Skoncentriši se onda kada je važno. Kada je najteže. Tada mu ga daj, ono, stisni gas i nemoj da puštaš. Ja često kažem deci i svom detetu i njenim vršnjacima, pa sada nemaš ništa
preče u životu da radiš nego što je da učiš. Ok, možda nećeš imati petice, možda ćeš imati četvorke. Pa ne, ne, ali... ne slažem se njime mnogo preko to da idu da se viđu s dečkom, jeste, s devojkom. Jeste, i to im je važno, ali ovo u suštini kao, kao neka obaveza i rutina, možda ono jedino što u ovom momentu, osim ako se ne bave sportom. Ali htjela sam da kažem malo pre, ima jedna jako dobra kad si rekla da deca moraju da se slušaju. Kad sam postala majka, mislim da sam pročitala sve moguće knjige o roditeljstvu. I ta knjiga je jako dobra, često je preporučujem. Zove se Slušajte da bi vam deca pričala i recimo pričajte da bi vas deca slušala. U svakom slučaju, ti si to malo pre lepo objasnila. Dakle, čak i kada ne mislite tako kao što dete priča, pretvarajte se da ga razumete, pa posle iznesite mišljenje. Pustite ga da ispriča i nemojte odmah da mu upadate u reč i da mu to poričete, zato što vam sledeći put neće pričati, bojeći se, znaće šta mislite, bojeći se obiće da je osuditi, misliće da ćete ga osuditi i onda će izabrati da vam sakrije, a to će možda biti nešto mnogo važno u čemu ste vi mogli da ga sprečite da posrne. Lični primjer je također ono što je važno. Mislim, mi zaboravljamo da možemo da pričamo šta hoćemo i da možemo da učimo dete čemu hoćemo, ali ako dete vas vidi, da se ponašate na jedan način. Često imamo situaciju, znaš, da odeš u vrtić ili u igraonicu. Igraonica je, kako bih rekla, to kad sećam se kada je Lena bila mala, igraonica je sveti gral što se toga tiče. Ti kad odeš u igraonicu i kad pogledaš kako se deca u igraonici ponašaju, tebi ti apsolutno sve možeš da saznaš o njihovoj porodici. Zato što deca multiplikuju ono što vide. Oni su čak, ako je otac agresivan, oni su još i tri puta agresivni, jer to kod dece valjda ide, kako bih rekla, oni prenaglašavaju. Pa nemaju toliko kočnice. Tako je, oni prenaglašavaju. Prema tome, kada malo pogledate svoje dete, to je način da analizirate sebe, svoje odnose sa svojom okolinom. Ako vidite dete koje je prepotentno, koje je agresivno, koje je ljuto, razmislite šta radite u svojoj kući. Jer deca su naše ogledalo. Uvek. A očekujemo da nam decu vaspitava škola, ulica, nastavnici, mislim, svi drugi, samo ne mi. I samo, ja sam bila skoro na jednom roditeljskom sastanku u Leninoj školi gdje sam bila šokirana time koliko roditelj nije spreman da kaže jeste, naša deca su pogrešila, recite šta da uradimo. Tako je. Ne, menjaj nastavnika, menjaj, ugradi kamere, samo nemoj da se baviš svojom decom u svojoj kući. Znači, radi sve sa strane, samo nemoj da ta odgovornost bude moja. Jer, zapravo, kad prihvatiš da je tvoje dete nešto pogrešilo, ti valjda misliš da si loš roditelj. Ma nisi bre loš roditelj. To ne znači da si loš roditelj. Znači da si napravio grešku i propustio priliku. Da, nekim ljudima to je to, mi sad možemo da pričamo stvarno o narcističkoj kulturi. Neki roditelji ne mogu da prihvate da su ta deca nešto pogrešila, ali oni imaju idealizovanu sliku sebe. Tako je. Mi, pa moje dete tako nekako. Kako je moje dete u mojej kući savršeno? Pa znam, ali u školi lomi lavaboje i demolira kupatilu. Biljana, zašto se deca tako ponašaju agresivno? Ona deca koja su u stvari nemogući đaci, ima uvek u svakom odeljenju, evo kod nas u osnovnoj školi, bilo je jedno dete koje stalno ekscese pravilo. A ide i dete prepametno i dobro mu ide i matematike sve, ali je nemiran, neuhvatljiv. Pa sad možemo pričati o temperamentu, ali ako je neko tako prosto temperamentan, to je jedna stvar. Ali druga je stvar da deca depresivnost i tugu ne pokazuju kao mi odrasli. Oni se neće povući, neće pasti u depresiju na taj način. Oni će postati fizički agresivni. Vrlo često iza fizičke agresije stoji teška muka, patnja, ali obično u porodici. Da. Znači, detetu je vrlo često zabranjeno da priča o tome i ne može od tog pritiska. Tako je, ne može od tog pritiska i onda gde puca? Puca po svojim vršnjacima, puca po nastavnicima, učiteljima. A Biljana, pošto si porodični psihoterapeut, kaži mi kako... Kada da se navim? Ne, da dođemo, Goca, šalim se, evo, kod Goca isto može na terapiju, pošto sve već se vladala, ali htela sam da te pitam gde... Ali težak je to put, moraš mnogo da radiš na sebi. Kako ne, ja radim na sebi, koliko sam suza proplakala kroz sve te razne procese, otkrivajući sve o sebi, ali nema veze, suze su okej, treba ponekad i plakati. Ali kaži mi, šta kažu tvoji klijenti, gde najviše škripi u tim porodičnim odnosima, jer smo ovu priču započeli o tome kako da popravimo komunikaciju, a bit će puno prilike da se o svemu ovom priča. Ono što ja uočavam je da su ljudi pod velikim pritiskom jer mnogo rade.
prosto čitav maltene dan provedu na poslu, dolaze jako umorni kod kuće, onda se očekuje da se tu završi neka večer, se spremi ručak za sutra. Jednostavno, ljudi su premoreni previše. Prosto kapitalizam uzima svoj danak. To je taj problem. Ljudi bi hteli da komuniciraju. Ovo je socijalistički kapitalizam, ovo je najgori oblik kapitalizma. Da, tako da, mi nekako, mnogi ljudi bi hteli da imaju bolju komunikaciju, ali prosto su umorni, izmoreni su i tim lošim odnosima na poslu, borom za egzistenciju i onda nama tu promakne šta se dešava sa decom. Da, to je nedostatak vremena. Ja imam prijateljicu koja radi u banci. Sad ti kada radiš u banci, ti u 7 ujutru trčiš da odvezeš decu po vrtićima, školama i tako dalje i vraćaš se sa posla, ne u 5 kada je kraj radnog vremena, jer očekuješ šefica da ostaneš do 6-7 da prebrojiš tamo nešto. I to je svaki drugi dan tako. I šta ženi jednoj koja ima dvoje dece i muža i radi u banci, mislim, sad sam navela banku, ali bilo koji drugi posao, šta je preostaje? Ona kad dođe kući, gleda da pokrpi, da skuva za sutra, da ispegla, da usisa, jer nemaju svi para da plate žene koje im čiste. I onda tu se dešavaju te stvari. I to je normalno, ali ako to, kako bih rekla, osvestite, ej, nosi izgužvano, to je manji problem nego da si... Nemoj peglati posteljinu. Mislim, mi dođemo do toga da su najvažniji ti odnosi u porodici. A kako Biljana navesti druge članove porodice da se podeli posao? Mislim da je to veoma važno. Jeste. I to pokazuje da ti kažem, to ženi pokazuje da je vole i da je poštuju u kući. Ono što ja kao terapeut savjetujem je da pre nego što sa nekim stupite u brak, živite barem 6 meseci zajedno. Ali šta ćemo s decom? Imate i decu koje se izležavaju i gledaju YouTube dok majka dirinči. Kako da nekako tu podelu rada? Ja sam stvarno najviše mrzela u životu. Nekada se mislilo kao moraš da obrišeš prašinu. Kao šta me teraš da brišem? Ali to dete onda gleda oca koji ne poštuje tu majku. I ono je videlo da majka mora sve da radi i onda se uortačilo, da tako kažem, sa ocem i da to tako ide. Lakše je ležati nego raditi. Ali može li nekako da se to, kojim rečima se to stimuliše? Mogu ja da kažem svoje primjer? Ajde, baš. Ja ću da dam iz prve ruke, pošto moja ćerka ima tu foru da nosi majčicu sada i stavi je, baci je na pranje odmah. I ja to ispeglam, pošto sam obsesivno kompulsivna kada je peglanje u pitanju, ja to imam način na koji slažem. Ja ne peglam. Odmah da javim, ne peglam uopšte. Ja mrzim da peglam. Nosim izgužvano ili nosim ono što se ne gužva. Tako je. Ja peglam budaletina. I još imam to neko slaganje, da ja to njoj sve lepo uredno bude, da bude složeno. I ja to ostavim njoj u sobi i posle recimo nedelju dana uđem u sobu, to se vuče dole po podu. Ona to nije ni stavila. Izgužva se. Ja sam rekla, čerko, od danas. Evo ti, ovo ti je kesa za prljav veš, tu odlažeš svoj prljav veš, ti ga nosiš, ja ću da ti pokažem kako se pali mašina za pranje, mašina za sušenje, izvoli, peglaj svoj veš, slaži svoje gaće i čarape, jer ne poštuješ to što sam ja potrošila ovo zbiljno vreme i trud da ti pokažem da mi je stalo do tebe, sad to radi sama, a na kraju krajeva bit ćeš evo već za par godina student, morat ćeš sama to da radiš ako odeš negde da studiraš, nauči. Ali šta kažeš, Biljo, za neke koje ne tako nesamosvesne majke? Pa, nesamosvesne, mi znamo da se postavimo. Ako nisu samosvesne, oni ni ne znaju da su u problemu, a ako su samosvesne, ako su na tom putu razvoja, onda, kao što je Goca rekla, jedino promjenu svog ponašanja prema drugima izazivamo promjenu kod drugog, ali to nisu reči. Mama više neće ovo da radi, ili šta, nego stvarno nešto ne uradite. I onda, da, a postoji kazne. Naravno, i kazne su legitimne. Mi smo se dogovorili da će to biti ovako, pošto to nije tako, sleduju ti taj kazna i da budeš unapred upoznat sa tim šta će ti se desiti. Ja nisam protiv kazne. Ne može samo pohvala i ono kao disciplina bez... Pa i mi dobijemo, jer kad voziš brzo dobiješ kaznu, ali šta može da bude kazna? Jer nekako kad je moje dete bilo malo, onda su te nove škole govorile kako kazna mora da odgovara prekršaju. To je tačno. Kako ti da smisliš adekvatnu kaznu? Pa komuniciramo mi sa drugim mamama, sa drugim tatama, sa drugim roditeljima, pročitamo nešto o tome. Znači, ne moramo mi sad sve izmišljati. Ma bre, ukineš mu nešto do čemu ga mu je baš jako stalo. Znači, moja ćerka kada je bila mala, njoj je bila najvažniji trenutak u toku dana, uveče pred spavanje, da je ja ili Raša pročitamo bajku. I kada napravi glupost,
I kad se ogluši o neku molbu, kada je bezobrazna, da kažem, e dobro, večeras nema bajki. Ne postoji najgora kazna, ne postoji gora za nju kazna od toga. Znači da sam je ukinula ne znam šta. I onda kada je kažem, brojim do tri, ako ne budeš se smirila, nema bajke večeras. Da. Jedan, onaj, na jedan i dalje, na dva, na tri je čao, gotovo je. Biljana, kako da sad deca koje ovo gledaju, kad kažem deca, to nečija deca, ne mislim samo na malu decu, mislim ja deca od 20, 20, 30 godina. Ok, sad smo mi više iz pozicije roditelja razgovarali. Uskoro možda, ja sam uskoro možda i baka. Iz ovih priča, to ne baš tako skoro. Ne, ne, naravno, ali mislim u tim sam godinama kada je sve moguće. Jeste. Znači, kako sada oni nas da razumeju i kako da oni sebe bolje razumeju, da jednostavno shvate da to te godine u kojima su sada, ako njima sada sve smaranje i dosadno, mislim, šta će biti kada oni budu imali 50 godina? Kako ta deca da se sama sa sobom i sa nama slože? Kako da oni nekako nas razumeju i da nam izađu u susret? Ako budemo delili sa tim kako se mi osjećamo, i to mi je jako interesantno što si pomenula, ako je njima dosadno i ako im je sve smaranje, ja bi se pitala, mislim, koje su njihove interesovanja, zašto nije neki sport, zašto nisu ispunili na neki način svoje vreme. Mrzih da se trude, ja mislim. Pa verovatno, da. Oni bi sve nešto bez napora. Ne kažem, ne generalizujem, ali mnogi od njih. Da. I sve jedna dve sekunde. To je tačno. Oni muziku više ne slušaju celu pesmu. Slušaju do prvog refrena i to pola i onda šelta na drugu pesmu. E, ali mi moramo onda da shvatimo da neće dugo slušati ni našu priču. Tako je. Dakle, budi koncizna u jednoj rečenici. Da. I biraj trenutak kada ćeš to da pričaš. Absolut. Kao i sa partnerima. Evo, došli smo do kraja emisije, verovali ili ne. Tako da morat ćemo da produžimo. Morat ćemo ti si kod mene bila duže. Jesam. Emisija dva sata, možda ćemo i ovu da produžimo. U svakom slučaju, evo da samo zaključimo, mada god se to na početku i rekla, dakle, da bi imali bolje odnose, moramo se neki put i izviniti. I priznati svoju grešku. Ma, pre svega morate se, da biste imali dobre odnose sa okolinom, pozabavite se sobom. Da. Ne možete okolinom. Ne može okolina biti stalan uzrok svih vaših problema. Da. Zapitajte se gde suštinski vi grešite ili u čemu ste dobri. Da. I nemojte da vas bude sramota da tražite pomoć. Tako je. I da se obratite drugoj mami, tati, prijatelju. U redu je reći, ja ovo ne mogu sad sam da rešim, a treba mi onda pomoć. Čak i kad vas dete nešto pita, a vi ne znate, vi imate pravo da kažete, ja ne znam, ali znam koga ću da pitam i naći ću ti taj odgovor. Tako je, nismo sve mogući, nismo rođeni, naučeni, sve u životu se uči, iskustvo je fantastična škola, ako možete da izbjegnete loše iskustvo, bilo bi idealno, ali kako kaže meni moja doktorka psihoterapeut, mašine rade na informaciju, a čovjek radi na iskustvo. Prema tome, ako sa nečim nemate iskustvo, ne znate ni rešenje problema. Jeste, ili što bi se reklo u neurolingvističkom programiranju, neki put ni naše iskustva nisu baš najbolji saveznik, neki put smo pogrešno zaključili, jer neka možda smo imali dva, tri loše iskustva, mi smo od toga napravili celu istinu i ceo svet. Možda je baš u tome problem, možda su ta neka naša iskustva bila zato što smo mi imali neke svoje psihološke zablude, nisam stigla ni da pitam koje su ti najveće zablude, bile god su u životu, sve što sam htela, ali nema veze, bit će prilike da opet razgovaramo. Hvala što ste bile gošće emisije Male stvari, Biljana Ćulafić, pedagog i porodični psihoterapeut i Goca Držan. Hvala tebi puno što si nas pozvala. I hvala što ste gledali ovu emisiju. Nadam se da ćemo vam i u buduće davati odgovore na neke vaše životne dileme i uputiti vas na neke male stvari koje život znače. A moja poruka za kraj je, vodite računa o svojim očekivanjima. Nemojte da vas frustriraju prevelika očekivanja. Gledajte da ona ipak budu realna. Hvala na pažnji. Doviđenja.